Halo, pa eto Jana, umrla mi je žena. Eto, pa sutra ćemo je dole za Bosnu. Tamo će dženaza da bude u Bosni. A šta ima još novo, jeste pripremili tamo sve, šta ima novo tamo? Pa ništa, eto, umrla je, šta ću. A gdje mi reci da te pitam, Jana, je li Merema se udala? Nije se udala. To je moja, neka smo ja i ona zabavlja se. Pa gdje Jana pita, je li slobodna? Mislim, bil se udala? Pita Šefiket, pa ja dolazim, eto tamo, preko sutra ćemo biti tamo, pa poslije ženaze bi otišlo tamo kod nje da vidim, eto bil se ona udala. Volila je ona meni, ona je meni volila. Mora ona na papire od ove ženini, samo nek se ofarba ko ona, znači ponića pasoš njezin i sve, pa ona more, upita je bogati, pa jednim troškom, eto, ovu sahranim, ovu dovedem vam i tako, nažet, što ne rekao, uz jedan trošak bi sve obavio, upita je bogati. Pita Šefik, da li bi, kaže, ti, udala se za njega, sad odmah poslije dženaze, kaže, on bi, kaže, došao kod tebe i ja u subotu se vraćam nazad. Pita je, ona mora sa mnom odmah krenuti. Pita je, hoće ona, vodila ona je meni messenger slala, poruke mi slala, dok sam s ovom ženom bio. Eto, bogati upitaj, upitaj, pita Šefik, bil se, kaže, udala, nemaš problema za papire, samo kaži, naš frizur da je napravimo ko u nje, što je bila i tako. Neće niko to primijeti na granici, nemaš ti brige za to, samo ti njoj rec. I ako šćeni za muštuluka, si Boga mi $500 će ti dati muštuluka. Hajde upitaj pa mi hajde Boga ti. Samo tako rec, kaže Šefika, žena umrla, kaže, preko sutra je, kaže, ženaza tu u Bosni, pa on, kaže, se vraća u subot, pa pita, da li bi, kaže, ti se udala za njega, da te povede odmah. Hajde, zdravaj živo bilo, hajde, ljubite tvoj brat, hajde, pa mi, bogati, hajde. Eto, kad bi Bog dao da mi Merema mora doći na njene papire.